Stigli smo u Arilje. Ovde nas čeka jedna divna dama koja se zove Divna Ljubojević, koja na specifičan način peva duhovnu muziku. Divna, šta te je opredelilo ti sa 10 godina počeš da se baviš crkvenim pojanjem? Pa u tim godinama me ništa nije opredelilo. Ja sam bila tad još mala, ali sam tada došla u kontakt sa duhovnom muzikom na najbolji mogući način preko najboljeg mogućeg medija u živom liku Igumanije Agnje, koja je Vipožanse napevala u manastiru Vavedenje, jeste na Senjaku. Da. I to je bio šok za moj nežni i talentovani sistem. Pozitivan, naravno, i oduševljena. Počnem sama da pevam onako u nekom levom ćošku manastirskom u crkvi. U pevnici, jel tako? Ne, ne, prvo sam pevala u ćošku negde istiha. Ali je tako dobra akustika da je Mati Agnja čula to. Čula da je neko cvrkuće, još to sam se lepo izrazila u sebi. I pozvala je preko tate mog i moje mame, pozvala je mene da ja probam sa njima da pevam u pevnici. I tako, zahvaljujući njoj i tome što je uradila, što me je pozvala, jer malo koji ima šansu, možda je dosta dece zapevalo, ali ih niko nije pozvao. E, dakle, zahvaljujući njoj i tome što mi je dala šansu, danas moj poziv, ajde, kako si me pitala, kako moje opredeljenje jeste upravo pevanje duhovne muzike. Kuća je postala bitna meni prošlog leta, kada sam prvi put došla ovde, vezano za pokušaj da napravim neki odmor od Beograda, od buke, od svega. I dobila sam preporuku za vilu Raviolu od mojih prijatelja Mladenovića, koji su osnivači festivala Arle. A tu preporuku sam dobila jer je trebalo svakako da budemo smešteni u vili Raviolji u vreme dešavanja Arlema. I onda sam došla ovde, pa će Mila možda nešto bolje da kaže o samoj vili, u stvari kako je došlo do toga da se vila ovako nazove i otkud uopšte turizam seoski ovde, u ovoj kući. Divno, ti znaš da je kuća jednog momenta ostala prazna. Mi smo ovde proveli lepe godine života u miru, kraj reke, u šumi, ptice, božanstvena atmosfera, ali zbog obaveza smo morali da se vratimo u čaršiju. Nas tri čistimo kuću i mislimo, žene, šta da radimo s kućom, kuća stoji. Ja kažem mami i sestri, hoćemo li da pravimo apartmane? Majka to prepozna kao dobru ideju. I kaže, krećemo. A moja sestra, Olivera, sve dobre ideje pretvara u delo. Mislim da Srbija ima mnogo ovakvih žena. Nemaju ideju, možda nemaju tu početničku energiju, ali evo, neka pogledaju pa neka kupe nešto od nas, neku dobru ideju. Thank you.
sam učila muzičku školu, pevam od maltene. Završila Mokranjac. Ma pazi čekaj, ali ja pevam od prve godine. Od prve godine pevam hitove radijske, naravno. I onda to sve tako ide spontano, naravno, talentovano, da dajmo u muzičku školu. I onda to sve dolazi do gradacije u stvari, ulaskom u taj manastir. Ja sam inače sa roditeljima posjećivala manastir. Jeste, to je prekretnica. Manastir Vavedenje u Beogradu, prekretnica. Tako je. Naš nasušni dažd nam ples i ostavi nam dolgi naš jako željni ostavljaj dolži kome naši. Proputovala si skoro ceo svet, a ipak Jarilj je tvoje skriveno mesto. Zbog čega? Ti ima neke veze sa porodicom, jel da? Pa ne samo sa porodicom. A zaista ne samo sa porodicom. Jer ja sam detinjstvo u nekim letnjim, u periodima leta, na primjer, provodila ovde. Naime, moje tetke žive u Užicu i dovozili su nas ovde da se kupamo na Rzavi. Ja sam tu praktično doučila da plivam. Naučila sam na moru, ovde sam doučila. Ne, znači ne samo zbog toga, jer to je davno bilo. Ja sam, kako lepo kažeš, proputovala dosta, ali mislim da čovjek ako ne poznaje svoje, jednostavno ne može na iskren način da zavoli tuđe. I onda sam se vratila, ja volim da putujem Srbijom, vratila sam se na svoj put putovanja Srbijom i otkrivanja Srbije i vratila sam se u Arilje. Moja majka je rođena u Arilju, one su jedna od najstarijih porodica Vukotić u Arilju. Te je tako i to, na primer, ajde neki koren. Divna, ovo je panorama Arilje, ali tako? Jeste, došli smo na brdo Klokoč, odakle se Arilje najbolje vidi. I došli smo sa Oljom, drugom Ravijojlom, da nam malo pojasni šta odavde vidimo, šta odavde na 200 km od Beograda vidimo sa ovog brda. I na 600 metara visine. Olje, šta vidimo odavde? Odavde vidimo Ovčar, Kablar, vidimo Požešku kotlinu koja je trenutno prekrivena maglom. Dole u dolini se nalazi reka Rzav, a u produžetku su sela Radobuđa, Grivska, Severovo, Kruščica, Radoševo, Visoka, Bjeluša. Ti si spojila neka dva stila, znači taj stil pojanja koje su imale monahinje u manastiru Vavedenje i ruski stil. E, upravo one su čuvari tog tradicionalnog ruskog pevanja, mešanog sa tradicionalnim srpskim pevanjem u obradi Nenada Baračkog. One su čuvari te tradicije. Ja sam, ajde da kažem, naslednik i u pokušaju sam da sačuvam i da ga modifikujem i za horsko pevanje, pošto ja imam hor, jel tako, koji već 21 godinu peva u tom manastiru. U stvari je to suština naša, jest, melodija. Zašto sam to rekla? Vrlo je važno. Ima puno horova, ali malo ima tako malih jedinstvenih sastava koji upravo zbog toga što imaju jedni i druge pevaju tako kako pevaju i prepoznatljivi su upravo zbog toga. Blagosloven jesi, Gospodin. Mnogo sam srećna što sam te dovela ovde, jer je ovo realno istorijski, geografski, ekološki, ljudski kvalitetno mesto. Prvo da počnemo od Rzava, znači arheološka nalazišta oko Rzava kažu da je ovde preistorijsko naselje postojalo. U prvom veku već je postojalo rimsko naselje. U srednjem veku ovaj deo se zvao Moravica, Arilje se zvalo Moravica. Rzav naravno sve vreme teče i sve vreme kad sedim na njemu ja imam osjećaj apsolutne
jedinstvenosti sa početkom, sa preistorijom, sa čistoćom tada i sada. Ovo je najčistija reka u Srbiji, iz nje može da piješ vodu. I danas. Probat ćemo posle. Da. Blagosloven jesi, Gospodin, naučim ja opravdanijem tvojim. Zjelo rano, miro nosici te čahu, ko grobu tvoje mori da još čija. Napred staknim angeli reče, ridanija vremija prestane plačite, voskresenije že, apostolom recite. Ali ti si dirigent? Pa ja sam pojac i dirigent, a dirigent je sekundarna disciplina. Kad bi sad vratila film unazad, šta ti je najdraže u svojoj karijeri? Koji prvi nastup? Ja, Vito, pa mnogo je to. To je mnogo, sad rano da me pitaš. Znaš, osjećam se kao da sam u penziji, pa treba da se setim šta mi je najdraže. Ne znam šta mi je najdraže. Ali si bila najmlađi dirigent u... Pa u istoriji prvog Beogradskog pevačkog društva. Pa znaš, to nije dovoljno. Pazi, to je velika stvar i velika čast. Zaista, onako, jedan moment koji se nije nikome, eto, pružio osim meni, da baš imam 18 godina i da baš mene izaberu i da me baš pozovu u jednu instituciju kakva je bila i kakva jeste i sada prvo Beogradsko pevačko društvo kao najstarije pevačko društvo. I ti najmlađi dirigent. Pa, pa pohvali pa, se pa, malo, ne, ajde, ja, molim to te. Nije to za mene. S nami Bog razumijete jazici i pokarjajte sjaja. S nami Bog uslišite do posljednjih zemlji, jako s nami Bog mogušći pokanjajte sja, jako s nami Bog. Arilje je dobilo ime po svecu Svetom Ahiliju, čije su mošti ovde donete 1219. godine. Ovo je Sveti Sava i ovaj kraj proglasio za centar Moravičke eparhije, koje su tada pripadali Užice, Čačak, Valjevo. Zatim je oko manastira se formirala varošica koja je Arilje i ceo srednji vek je tako nekako prošao do seobe kada su, na primjer, 690. svi napustili ovaj kraj i ovo je opustelo načisto. Ostao je naravno rzav. A onda su se 820. vratili, u stvari došli iz Crne Gore i Hercegovine i naselili ovaj kraj. Tako da, eto, to je od tada, od 820. Arilje ima neku noviju istoriju. 880. je dobilo status grada. Eto, tad je porodica moje majke u Arilju. Ja mislim, jedino mesto preostalo u Srbiji koje vredi sačuvati, pored Mokre Gore, naravno, ovo je jedina reka najčistija u Srbiji, a možda i šire. Da, kažu da je razum najčistija reka. Jednostavno će se uništiti se time što će se puštati bukvalno na česmu vode onoliko koliko oni budu smatrali da treba da prođe. Cilj je da se napoje žedni ljudi, kojih ovde, hvala Bogu, nema. Nema. Zato što, imaju vodu. Da. Jasno, imaju vodu, to nije problem. Imaju vode. Sad, dokle ćemo imati, koliko dugo ćemo imati vodu i resurse, s obzirom na navike koje imamo, znate, koje nisu baš ekološke, to je sad drugo pitanje. Da li postoji brana koja će nam pomoći? Već sad nema ribe, jer neko iz Čačka treba da poribi, a on ne poribi i onda je ovde... Sada više nema pastrmke, ima, kako je nekad bilo. Zašto je trebala brana ovde? Ne treba brana ovde. Pa neko navodno, je argument. Pa navodno kao nemaju ljudi da piju vode, ali pitanje, mislim, voda treba da bude skuplja, da se ne bi toliko trošila. Imalo bi vode za sve, ali ne možeš ti ovom gradskom vodom
zalivati plastenike, bašte i ostalo. Zna se zašto se služi. Treba da bude voda skupa. Dobro, ova, znači argument je bio podignimo branu da bi imali da bi svi imali vode, vode dovoljno u Čačku i okolini, zato što je Gornji Milanovac i ostalo, zato što je to, eto, kad su trebali glasovi, davala se voda po selima i otišao je taj vodovod dalje nije nego što je trebao, to prvo, drugo. Sve te instalacije koje sad postoje treba da se srede, da se ne bi toliko gubilo vode u startu, pošto se sad gubi, znam, gubi se puno vode, zato što je sve to staro. To da samo srede, bilo bi rešen problem. Vode ima puno ovde, pogotovo ovde u okolini. Jezero Vruci, vodovod stiže do Sevojna. Treba samo malo nastaviti do Požega, a Vruci mogu pola Srbije da napoje. Sve se može. Pa sve se može, ali interes je ovo je, kao što vidite, velika kinta igrati. Desimire, koliko je vreme za evakuaciju ako bi eventualno brana? Pa mislim, ne verujem da bi imali više od minut dva. To je koliko? 6 km toka reke imamo, znači brana nam je negde minut oko... Minut dva? Pa da. Oko šta ja znam, nekih... Ne znam koliko će biti brana, 6 km ili 3 km od naseljenog mesta. Mislim, kuće imamo ovde ispod. I tu žive ljudi, znaš. Nisu samo ljudi gore u tom nekom našem malom gradiću, nego odmah ispod brane žive ljudi. To je, to više u nekim normalnim i razvijenim državama. Nigde se ne pravi vodozahvat iznad naseljenog mesta. I još rok trajanja je koliko? 50 godina. I posle toga šta da imamo gore? Ništa. A mnogo toga ćemo uništiti. Pogledajte, odavde se vidi, splavarenje kad je velika voda, sve to može, svašta nešto se radi ovde na reci. Ali neće ga biti. Pa neće ga biti, neće biti ni pecanje, ni mušičarenje, ni pastrmke, potočare, ni lipljana, ni taj, ne znam, onaj, šta već sve ima u ovakoj reci, kad odavde vidiš dole dno je. Kad treba bude gotova brana? Nikada, ja se iskreno nadam. Priči u stvari jedna reč dominantna, to je prepoznavanje. Prepoznavanje raznih ljudi za razne vrednosti ovog mesta sada. I svega što se dešava u njemu. Pa možda će se nešto i desiti dobro. Možda će se tim prepoznavanjem očuvati i sačuvati ovo skriveno mesto. Baš ovakvim kako jeste. Aksionestino salitos Makarizin setin teotokon Naima kariston ke panamomiton ke mitera tu theuimon tin timioteran ton cheruvim ke endoxoteran asinkritos ton seraphim tin adiaftoros theon Την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομεν. Αρελ je kraj poznat po malinama. Ovo je jedna od retkih krajeva koji mogu da žive od svoje delatnosti. Kad se beru maline? Maline se beru od sredine juna do sredine jula uglavnom. I tada je ovde sve podređeno berbi malina. Ceo grad se pretvori u jednu veliku proizvodnju. Dobro, pošto ti je odavde i živiš u Arilju, jel se to isplati? Pa naravno. Nama? Kao zemlji? Kako da ne. Celokupni rod se u stvari izvozi. To je dobra informacija. Ono što još... Bolja informacija za našu državu, kad se već pomenula, jeste da je Arilje jedna od 7 opština u kome je stanovništvo 100% srpsko, kojoj raste priraštaj. Dakle, od posle Drugog svetskog rata Arilju konstantno raste priraštaj i pozdravimo to.